Ajde, vaj. Ej, dosta. A ko je bio Seronja? Kosta. Kosta reče sad je dosta. Svega mi je dosta. A Kosta? A onda mi to baš vrigaš da se mi puša. Kako, kakvog li lepog gosta došao nam je Kosta. Ajde. Šta si ti to radio? Jesi se ukakio? Jesi se ukakio? Sram te bilo. Sram te bilo. Sram da te bude. A dok su bili još mlađi, jedno par tri meseca su bili identični. Sad kad se razvili ne liče više. Pa nisu ni ovde, nikad nisu. Nikad nisu tako. Mislim, znači se vidi da su... Pa jesi ti sram te bilo kaki, još jesi u gaće. U komši, kod komši jesi došao. Puj. A nemamo, maci su nam pobegle od kuće. Sad bi imao šta da gledaš. Evo i golubove su gledali Natašu. A maca trči. Trči. Evo sina šta je radio, vrištao. Sale bio. Pa šta je be? Dosta. Ti si špiniš? Dosta. Ali tebi krivo što tebi. Marija. Uđe. On bi telefon da uzme. Da. Tastaturu na kompjuter, pa to lupaju.